I čaj, dobrodošli. Malkice bolje. Ljudi, poludeli smo, izgubili smo razum. Zadnjih 5-6 dana smo bili bolesni, sad smo zdravi. Testirali smo se, nije korona. I za tih 5-6 dana sam imao puno vremena da se odmaram, gledam serije i naravno YouTube. I ja obično da gledam YouTube, volim da gledam, da tražim neke nove kanale, nađem neku inspiraciju, pokupim neke fore, ideje, stil snimanja, šta ja znam. I uvek, znaš, kao gledaš nešto novo. A nikada nisam razmišljao da gledam nešto što je staro, ali se promenilo. Glavno pitanje je muđa. Stavio sam mi muđu u naslov i šta mi je, kako meni to muđa inspirisao. Izbacio je klip gde on stavio GoPro i išao je sa Janom i fotkao je, šta ja znam, svašta su radili, nešto. I inače ima i on Instagram je tvorio novi gde se fotka i sad nešto mene fotkanje gdje nam ispisao. Ja sam teo da snim jedan klip gdje Goca i ja pravimo fotke. Jednostavno objašnjenje, ali to nije objašnjenje za naslov klipa. Zašto da muđa ne gleda ovaj klip? Muđa ne treba da gleda ovaj klip zato što će biti previše inspirisan mojim setupom i onda će da batali ceo njegov setup i onda će imati puno obaveza, neće stići da snima klipove. Može. I se sviđa moje RGB Christmas lights, još samo čekam da nabavim kanalice. Vežbaj mozak! Mozak vežbaj bre! Mozak vežbaj! Ovo je novi PlayStation Inside Play Middle Ear desktop. Što ti bolest? Pitao nešto ako to... Razer, ova tastatura, X7 miš. Petle koje nikad niste koristili, to mora bude u stolu. Mora. Znači ja kad spremam stan, ja nikom ne spremam dare u stolu, zašto je savršen, ne možete spremati. USB koji je onaj mali, kako se to zove, ne znam, nije C. Mislim da je muđe izašao iz klipa, možemo da sada snimam dalje. Coca-Cola, ali da ne zatvori, da ne dodinu se, ne zatvori usta. Ti si se bio sve na pre. Dario! Kaži 5 puta zajedno, ja sam konj! Aj, please, reci! Dario! Slušaj ovo. I daje se tu. Reci 5 puta Coca-Cola, ali da ne zatvaraš ovako usta, nego naš tamo da se ne dodiruju. Coca-Cola, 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 Coca-Cola. Ajde ti reci normalno. Coca-Cola. Vidiš, ne zatvaraju se usta. Pa šta hoćeš? Pa to. Ovo video sponzorisan od strane Pepsija. Sponzorisan. A? I'm still waiting. Svo vreme sediš ispod? Da. Jesi ti normalno? Boso, jesi normalno? Ti mene sprdaš, brate. Jel te boli dupe na pločicama, ti sediš tu 45 minuta. Stigo mrč, ljudi, stigo mrč, sad ćete se ovim youtuberama američkog što smo spominjali. Nice, kako je dobra. Wow, kako je dobra daska, brate. Čekaj, nemoj hlad, nemoj. Ti si ovaj uzman. Ja sam Papa Jim. Nice. Ali loš prič. Možda to treba da bude. Ja sam u sebi ovaj. Nice. Sad kako mi išao u Ameriku, Dani, ja ću ovo da nosim. Da, sigurno će ti prime. Merch top! Oh my god! Možda vidiš što ću govorit dole. Ja ću govorit. Genijalna je fotka. Mislim da si ozbiljna, brate. Šta ovdje nije ozbiljna? Moje fotke, brate. Moja fotka je savršena. Čekaj, moram malo kadera. Moje butine, brate. Poraću. Napre sam jeo puno supe. Savršena fotka. Koja je tvoja?
Že pomerim taj sto, ne znam da ti smeti. Koliko nam je trebalo da uslikam tvoju sliku? 5 sekundi. Draža mi. Sad idemo na moju sljedeću. Ova će se tek svijeti. What? Kontaš? Išće kao neki propali vampir u penziji. Tako izaš ko neki. Brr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 r
Hvala ti, Grizi Skate. Hlad! Dario je najbolji fotograf. Ja ne, moram si ti zadovoljna, brate. Znam, Dario je najbolji fotograf. Ova fotka je jako teška i moćemo photoshopujemo, pošto imam puno ljudi, a sve karantin i mi moramo ovo. Oh my god, može. Namislio sam staru kameru da nas fotka tu na ovom delu. Ja sam mislio da se malo razgibamo, sad smo bili bolesni, ozdravili smo, prošli smo karantin, sve to. Nije korona, testirali smo se. Evo pogledaj ja na testu. Sine, moja su mi džagnuli sinus. Idemo ljudi na stojni tenis, u suštini šta se dešava? Učlanili smo se u jedan sportski centar, sad jedan ćemo snimiti cijelu recenziju tog sportskog centra, dobili smo dozvolu za snimanje, to će biti jako zanimljiv klip. A za sada ćemo samo ići malo da pičemo stojni tenis. Šta radite od gore? Ja sam bolja. Bolja je? Priznajem da je bolja, ali kad ja pobedim, vola okrećem. Znači, prvo ću da iskorenim koronu, da je više nema i onda pravimo feštu, svi se okupljamo i okrećemo vola. E, sad čekaj, daj mi telefon nešto da proverim. Ne, prekinuo mi. Ojo, možda je lik bolje od tebe u stone tenisu? On je bolje od mene, ali on zna da ti nikad neće biti bolje od mene. I to ću sada kaže, sad ću ga natarati. Mislim, neću ga natarati reći to. E, da li će mene Dario ikada pobediti u stone tenisu? Čekaj, bole. Šta je rekao? Šta si rekao? Hell no! Eto, ti nećeš. Da li će možda odgovor na tvoje pitanje promijeniti to da će ti ja možda uzeti još jedan sisivač? Telefon, Jordan patike i kapu i loptu i za Božić. Sutra ćete pobediti. Gotovo, gotova si mi. Tvoj rođeni brat ne veruje u tebe. Hvala ti, pućeš kao tik. Ko, ja ili Dario? I. Koliko ova goca imala sreće? Nažalost, danas su na snagu stupile nove mere. To je da sve radi do 5, osim apoteka i prodavnica. Ima dobrih vesti. Znak od univerzuma. Pogledaj, to je kartica ASU premium. Uau, znači nikad mi ovako nije lijepo pisalo ime. Pokupili smo kartice i gdje ćemo drugi put, a za danas nećemo. Znak od univerzuma. Šta? Znači šta radi apoteke, šta nam treba apotekama, ništa. Radi prodavnice, baš weird. Dario, mi imamo sto kući. Ne vedi što je mali. To će se zvati mini stone tenis. Ja sam za to. Da odemo sad u prodavnicu, kupimo nagradu toj osobi, pretpostavit ćemo da će ta osoba biti ja, znači ću kupiti sve stvari koje se meni sviđaju. Ajde, dobro. Mislim, meni jedina nagrada koja je potrebna su tvoje suze. Meni jedina nagrada koja je potrebna. Debela si. Potrebna je tvoja ljubav, zato što ti najbolji dečko na svijetu, božavam te. Pa sam ispog golova. Kad ste s nekim u vezi duže vremena, već kad s nekim živite, kad s nekim još i radite, kada mi je neko kolega, tu osobu onda stvarno poznate. Onda možete misliti koliko ja poznajem Gocu. Kad ja em radim s njom, em živim s njom, em sam u vezi s njom, em sve sam s njom. Ja nju bolje poznajem nego što ja poznajem sebe. Bolje poznajem nego što ona poznaje sebe. I kad je ona rekla, Dario, poješću 6 sladoleda, ja sam rekao, Gocu, nećeš moći da pojedeš 6 sladoleda, zašto ne možeš da pojedeš 6 sladoleda, nemoj kupovati 6 sladoleda, nemam zamrzivač u stanu.
pojede 6. Muka mi malo, ne. Gde je stomačna devla? Izvinje mi se, ja mu povaram usta, možda sam hlada jako. Ovim putem bi žela javno da se izvinim Gordani Drinić ovde prisutnoj, što nisam verovao njene krkačke sposobnosti. Nemoj kupiti žin. Nemoj kupovati 6 slava da nemam zamrzivač u stanu. Evo gledaj šta ja jedem. Govna. Ja sam reći svoje reči, butan. Ti jedeš govna. Završavamo seriju, pa ćete da te završimo s tom tenisu. Imaj svoju reakciju. Laže. Ne laže, majke, ja nisam vidio šta je. Ne sam te gledam. Nemoj me zezati. Lažeš mi. I možda još na moj profil. Šta snimaj moju reakciju, snimaj tvoju reakciju! Jap, sad ćemo ako da vidimo. Dane Duncan Dance ima 1, 2, 3, 7 story, a od tih 7 nijedan nije za fanove. Osim mog. Ni nijedan nije niko drugi osim njega. Jasno. Ko ti pokazao Danijeve klipove? Ti! Koga Danije nije repostovao tebe? Možda si dobila pažnju dvoje mojih omiljenih youtubera, ali nećeš dobiti ovaj meč. Koji ti je treći omiljen youtuber da dobim njegovu pažnju? Casey, nije žlep nikad. Aj, slavno da hoću. Znači, stavim sad za grijanje, no? Da. Nije! Kraj partije, oca me razbila u svemu, ali jednom ću pobediti i sa Danny Duncanom ću da okrenem vola i nisi pozvana. Šta ti je? Da li znaš ko prati Danny-a? Ko? Casey. Nice, Casey zna za mene, Casey zna za mene. Sada postaj video, Casey zna za mene, eto ti Miloše, dravo što imaš agenciju, Casey zna za mene. Nema to staviti Miloša. Stavit ću, znači, stavit ću. I Goran mi je omiljeni Žiške. Stavim se, nemoj. Je George mi je omiljeni. Aaaa, neee.